I pozdrav svima, evo našao sam na internetu kako očistiti ravnu ploču na šporetu uz pomoć sredstava iz kuće radinosti. Kaže ovako, da nam je potrebno jedna šolja sirćeta, evo je, potrebna nam je jedna kesica praška za pecivo, evo ga, potrebna nam je šoljica deterđanta za sudove, evo je, potreba nam je topla voda, evo je i peškir. Sada ćemo to da testiramo, vidite kako je ova ploča, vidite ovo zagorilo, to ne može da se skine ovako, može se špaklom, ali ajde da probamo sa ovim. Kaže ovako, ravnomerno poprskati sirće po ploči za kuvanje i pospite od ozgor prašak za pecivo. Ajmo da uradimo taj deo. Znači uzimamo sirće, ajde da prospemo. Ovo ne bude isturalo, uzao sam malo papira da bih to nekako razmazao. Da stavim nove skorele delove. Ćemo da vidimo šta će se desiti. Mislim da je ovo dovoljno. Da topit ćemo to dobro. Evo, naprskali smo sirće, sada kaže da sipamo prašak za pecivo, ajde da probamo i to. Ovo nije cela kesica, našao sam neku otvorenu, ali nije ni bitno, ajde da probamo. Ajde, dolazi do neke reakcije. Sad trebamo da natopimo peškir mešavinom tople vode i deterđenta za pranje. Ajde, to ćemo da uradimo. Sipat ćemo prvo ovde deterđent. Eto ću da završim. Prilike znate šta treba da uradite. Evo, spremio sam peškir, natopio sam ga sa onom tečnošću, kako su mi rekli, i sad trebamo da ostavimo to da stoji par minuta ili ako imamo vremena tokom noći. Evo, ja sad izlazim iz stana, tako da ću da ostavim ovo stajeće minimum nekih 2 do 3 sata. Evo, samo da pokupim ovo. Znači stajeće minimum nekih 2 do 3 sata, pa se javljam kasnije da vidimo kakvi su rezultati i ima li ih uopšte. Evo rezultata, dakle stvari iz domaće radinosti ne pomažu u čišćenju ravne ploče na šporetu. Imamo još dva metoda, to snimam kasnije. Pa se vidimo u novom videu. Nadam se da će nešto da upali i da ćemo da uspemo da rešimo ove naše probleme. Ja, kako ja, tako i vi. Pozdrav za sve. Ostavite like i zapratite moj kanal.